Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ova emisija je intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Saša Krajnc. Dama koja je ušla u žižu javnosti kao neko ko je onih legendarnih 90. godina poznavao mnoge od tadašnjih opasnih momaka. Gospođo Krajnc, hvala vam puno što ste naša gošća. Hvala vam što ste me pozvali. Vi ste jednom prilikom napisali, odnosno rekli i napisali, da je Ljuba Zemunac bio model muškarca koji je po vama idealan. Kako je izgledalo, dakle, živeti u Beogradu tih godina kada se o Ljubi Zemuncu samo pričalo o nekom ko je u inostranstvu i ko važi za jednog od najopasnijih Srba? Pa, ja sam imala 13-14 godina kad sam prvi put čula za Ljubu Zemunca. I to je bilo tako što umesto da me interesuju Prletić i Zdravko Čolić ili tako nešto, mene je zainteresovao Ljuba Zemunac, Giška i Čenta. To su mi bile i osnovne one smernice. I onda se o Ljubi pričao, mislim, svašta, hvalospevi razni, šta radi po Nemačkoj, po Wiesbadenu, Offenbachu. Tako, onda su se već donosile i slike Ljube Zemunca sa nekim besnim automobilima. Uopšte pisalo se i po novinama svašta. Ali mene je zasenio taj sjaj njihovog života, ta brzina kojom žive, pogotovo Ljuba Zemunac. I kasnije on je postao baš moj idol u to vreme. Kasnije sam dosta čitala o njemu, radila. I postoje model muškaraca koji se meni dopada. Zato što je bio harizmatičan, jak, pravdoljubiv. Imala sam, mislim, 14 ili 15 godina kad je on ubijen. Tad sam doživjela blagorečeno šok. I pobegla sam iz škole na dan njegove sahrane. Tako da sam bila i na sahrani Ljube Zemunca. I od tad se slikam sa njegovom bistom bezbroj puta. Kad god sam na Zemunskom groblju, obavezno posetim Ljubin grob i slikam se sa bistom. Ali dok su druge, ajde da kažemo, devojčice tada, kažete koliko ste imali godina, sakupljale te neke postere poznatih pevača, glumaca, koliko je bilo uopšte u društvu informacija o tim momcima koji su sa one strane zakona? Pa bilo je dosta informacija, s time što se to prenosilo, neko dođe od preko, pa priča jednu priču, onda dođe drugi. U to vreme su bili oni šaneri čuveni koji su išli na šanu preko. I onda su te informacije tako prenosile. A kasnije sam o Ljubi saznala još mnoge druge stvari, naprimjer da voli Che Guevaru, da hoće da bude drugi Makarenko. To su sve neke stvari koje su me privolale da se priklonim njemu. Ali opet imali smo donekle mir u zemlji jer su ti momci odlazili preko. Znači odlazili su u Nemačku, Švajcarsku, Francusku i tako dalje. Tamo su odrađivali određene poslove. I s druge strane priču ovde kako, eto, tamo neki Srbin je to napravio, odnosno Jugosloven. Da li je vama tad to bilo strano, s obzirom da smo ipak živeli u zemlji koja je, kažem još jednom, dosta bila mirna što se tiče kriminala u odnosu na danas? Pa nije mi bilo strano jer oni u principu u zemlji nisu pravili nikakve neke prekršaje. Možda jeste Ljuba Zemunac u mladosti, ali u tim nekim zrelijim godinama oni su radili preko, a ovde su dolazili da troše novac. Tako i u 90-ima. A inače, Ljuba Zemunac je bio osuđivan zbog silovanja. On je to negirao, nikada nije ni priznao na kraju krajeva sve to. Da li ste vi čuli nešto o tom slučaju? Pa čula sam nešto, ali čula sam i što je njegova majka isto pričala o tome. Ja mislim da nije bilo nikakve potrebe da Ljuba Zemunac nikoga siluje. Jer su žene ludele za njim. Čak je on govorio za jednu od tih koja ga je optužila za silovanje. Ajde, sad ću citirati njega, da me neko pogrešno ne shvati, ali govorile se da je on rekao da je ona bila toliko ružna, kako je on rekao, da mu ne bi palo na pamet da bude s njom, čak i da je pristala, kamoli na silu. Normalno. Ne verujem da je nešto tako radio, nije u sklopu njegove ličnosti da je bio sileđi. A s druge strane, eto, dakle, ta vremena su bila takva. Gde ste vi odrasli uopšte? Dakle, odakle ste? Ja sam iz Zemuna, iz Gornjeg grada. I odrasla sam, ceo život sam u Zemunu. S nekim prekidima kad sam živjela u inostranstvu, ali u principu sam ceo život u Zemunu, gde sam i radila i završila školu. Tako da nemam neke preke potrebe da idem za Beograd. Dobro, Zemun je poseban grad, ako se vi Zemunci pitate. Zemun je pričao za sebe, znači utočište. A kažite mi, dakle, vi ste tad bili u osnovnoj školi kad su te priče dolazile, pre svega o pomenutom Ljubi Zemuncu. Kako je izgledalo uopšte, dakle, vaš status u društvu, kako su izgledale drugarice, pošto su one, kao što ste rekli, one su gledale, ne znam, Zdravka Čolića, gledali su neke glumce i tako dalje. Da li su vas odvajali nekako iz društva? Pa, oni su bili u totalnom drugom fazonu od mene. Jer ja sam kad završim školu trčala na Ćošak da se družim sa lokalnim mangupima. I oni su me gledali kao klinku, ali su me uvek štitili i volali su me strašno. Sam bila klinka, drčna, bezobrazna. A drugarice maltene nisam ni imala, pošto nismo imale zajedničke teme, ono što se završi u školi. Sa školom nisam imala problema, bila sam Vukovac i završila sam školu na vreme, ali nisam imala neke dodatne teme s njima, nisam igrala lopte, lasiše i tako to. I onda sam počela da se bavim u to vreme i bodybuildingom, koji je bio nešto novo što je došlo kod nas. Tako da sam bila u nekom svom svetu. A da li se dešavalo da vas možda zavitlavaju zbog toga? Ili su jednostavno shvatili da se družite sa takvim ljudima, pa da ste vi sami po sebi onda opasni? Pa da plašili su mi se u principu i dečaci i devojčice u to vreme. I znalo se u saobraćajnoj školi čim se nešto dešava da sam ja nešto napravila. A opet ste bili Vukovac. Jeste bili u srednjoj školi? Kako ste bili? Dobar sam đak bila uvek. A kako su roditelji reagovali na to što ste se družili sa takvima? Pa ja sam dete razvedenih roditelja, živim sa majkom. Živjela sam uvek sa majkom. I možda i zbog toga potiče ta moja želja da nalazim neki autoritet na ulici. Zato što ga u kući nisam imala. I pored živog oca nisam se viđala s njim i nisam imala neke kontakte, a zaštitu i sve ono što mi je trebalo sam nalazila na ulici. Znači, kod tih opasnih momaka koji su me volali, cenili, uz njih sam odrastala, oni su me vaspitavali. A da li ima neko ko je postao poznat od tih momaka kojim ste se tada družili? Ma ne, to su bili lokalni momci koje sam ja jako brzo prevazišla, jer Ćošak mi je postao mali. Pa sam onda već otišao u Zemun, u Donji grad, onda se tamo upozna nova garnitura još opasnijih momaka. Pa se onda ode za Beograd, pa se upoznaju još opasniji momci. Pa se ode u Crnu Goru, vamo, tamo i tako. A kako je to bilo propraćeno od strane drugih momaka? Sigurno ste imali udvarače i tada. Da li ste ih odbijali ako nisu bili opasni po vašim kriterijumima? Pa oni koji nisu bili opasni u principu mi se nisu ni približavali, pošto su me se bojali. Bojali se mene ili mog društva. Tako da sam uglavnom provodila vreme sa opasnim momcima. I da li su vam tada pokazali nešto, ne znam, kako se, ne znam, neko, kako se obija trafika ili tako nešto? Ne, nije me nikad niko uvlačio u kriminal, nisam imala nikad problema sa zakonom. Ja sam bila zaštićena i odvojena od toga. I ko je bio glavni u društvu, da li je on bio vaš momak ili bio samo član ekipe, ili mora da bude glavni? Pa u principu uvek je neko od glavnijih bio moj momak. Tako je to išlo. A posle, dakle, kada ste počeli to druženje, kada kažete sa još opasnijim momcima, s čime su se oni bavili? Po čemu su oni bili opasniji od ovih sa Ćoška? Oni su već bili prekaljeni, da kažem, kriminalci za opštu populaciju. Radili su za DB uglavnom, radili su u inostranstvu, dolazili su ovde samo na odmore. Jesu vas vodili kad u inostranstvo? Ne, nikad nisam išla s njima, jer tamo su bili opasni, završavali su poslove za našu državnu bezbednost i uglavnom su bili na nekim zadacima. A kažite mi, kako je izgledalo to kad ste otišli na, pomenuli ste da ste otišli na Ljubinu sahranu. Kako je to izgledalo, dakle, među svim onim opasnim likovima, da li ste vi već nekog poznavali od njih? Nisam u to vreme nikog poznavala i izgledalo mi kao da sam ušla u neki film. To su bile već onako stariji ljudi. Za mene, ja sam bila baš dete. To su bili stariji ljudi, svi su bili u nekim crnim kaputima, namršteni, opasni, onako. Mislim se tada najveći broj svih onih kriminalaca koji su postojali u Evropi sjatio na zemljansko groblje. A na kraju se ispostavilo da je Ljubu ubio Goran Vuković Majmun. Da, Goran Majmun. Jeste li kad upoznali Gorana? Upoznala sam ga jednom samo u njegovoj diskoteci Luv, gde inače nisam izlazila, sam slučajno bila tamo i neko me upoznao sa njim i nisam bila oduševljena, ni malo što sam se upoznala sa njim. I posle toliko godina. Da, on je inače, mnogi govore da se on i hvalio time da je ubio Ljubu i da je na taj način i priznao. On je na taj način postao neki vođa podzemlja u Frankfurtu, pošto je ubio Ljubu, ali ne znam, meni je bio antipatičan uvek i ostao mi antipatičan. Dobro, i on je kasnije skončao isto, njega su likvidirali. I njega su bilo, ja. Da li ste upoznali njegovu devojku tadašnju, Tanju Vuković? Ne. Nisam upoznavala devojke tih momaka. Nisam upoznala ni njega lično, što mu sam upružila ruku, upoznala sam ga, znala da znam ko je, ali nisam ga se nikad družila, s njim sam pričala sa njim nešto. A kako vam je on izgledao kad ste ga videli? Znači, znajući da je to neko ko je ubio vašeg idola? Strašno, grozno. I posle toliko godina da je prošlo, ne znam koliko godina što se već izdešavalo, ali nikad mi se nije dopadao. Jedan od poznatijih opasnih momaka koje ste vi upoznali bio Darko Ašanin. Kako ste se upoznali sa njim? Sa Darkom sam se upoznala slučajno. To je već bilo vreme kad sam ja uveliko trenirala u Pinkiju u Zemunu. I kad sam poznavala dosta tih opasnih momaka iz Zemuna sa boksa i uz teretane. I jedno večer smo sedeli u hotelu Jugoslavija. Pošto je cijelo Zemun uveče sede u hotelu Jugoslavija, to je bilo in. I za drugim stolom je sedela neka grupa. Pola ljudi koji poznajem, neki koji ne poznajem. I tu je bilo došlo neko dobacivanje, tako nešto, da sam se ja naravno istekla svojom pozicijom. I onda je Darko prokomentarisao, ko je ova mala kad je tako bezobrazna. Od tad pa do njegove smrti se više nismo razdvajali. A kako ste se to ponašali to veče? Šta je to bilo što je njemu zapalo za oko? Ne sjećam se, to je bilo pre mnogo godina, ali znam da je neko nešto dobacio, ja sam bila bahata i bezobrazna koji uvek. I njemu se to svidelo, vidio je klinku koja se tako ponaša, nije mogao da veruje. I to ga je privuklo. Jeste li vi rešili tu raspravu među tim grupama ili ste dodali ulje na vatru? Ma ne, to se završilo sa prijateljskim, na kraju smo svi zajedno otišli u Nanu ili tako negde. Ali tako me zapazio i od tad je počelo da se mešao moje vaspitanje i moje ponašanje. A kakav ste imali stav prema njemu? Da li vam se on dopadao ili je to bilo prijateljstvo? To je bilo prijateljstvo, čisto prijateljstvo. Da li ste možda u njemu pokušali da nađete oca? Ne, oca sam mnogo kasnije pokušala da nađem u Slavku Mijoviću. Darko mi je bio kum, on me bar tako zvao. Rekao da mi je on kum zato što me je on napravio i preveo preko mosta. To mi je stalno nabacivo, čim se skupi neko društvo, znao da kaže Seljančevo, da meni nije bilo, nikad ne bi prešao most. A kako je majka reagovala na to? Pošto vremenom sigurno je ona primetila te ljude koji su bili u vašem okruženju. Pa svi ti ljudi su se upoznavali s mojom majkom. Ona je bila mirna i spokojna kad sam ja sa njima. Nije imala nikakvih problema jer su dolazili kod nas kući. Kad god je bio neki problem pomagali su nam. Nije gledala kao neki ološ, šljan ili tako nešto. Jer oni kod nas u kući to nisu bili. Bili su lepo vaspitani uglavnom svi. A znala vaša majka čime se oni bave? Znala je. Znala je, ali se nije plašila jer znala da kad sam sa njima da sam zaštićena, da bi bilo možda mnogo gore da sam sama. A kažite mi, eto, na primer, ako ste vi bili u njihovoj zaštiti, da li smatrate da ste u stvari bili više u opasnosti, pošto su oni imali svojih neprijatelja? Pa nisam bila nikad u nekoj opasnosti. U principu, kad je nešto trebalo da se desi, mene su sklanjali. Nikad nisam prisustvovala nekom obračunu između nekih grupa ili tako nešto. Uvek sam bila sklanjena i zaštićena od svega. I kakav je bio Darko ovako? Svi ga pamte kao opasnog, neki kažu i bahatog, ali kakav je bio prema vama? Prema meni je bio divan. Prema meni je bio divan i mnogo toga je učinio za mene. Samo što je znao kad se skupi neko veće društvo da se zeza na moj račun, sa tim već sam rekla što me preveo preko mosta i te njegove fore. A Darko je bio jedan jedini i jedinstven. On je bio toliko harizmatičan, toliko pametan, da je bio baš jedinstven i razlikovao se od svih. A kažite mi, kada ste ušli u taj svet tih ljudi koji vole i da se kockaju, kako vam je to izgledalo? Jeste bili pre toga, dok niste takve momke upoznali ikada u nekoj kockarnici? Ne, nisam nikad bila. Bilo je mnogo rano. Tek onda, kad sam upoznala Darka, počela sam da upoznajem i kockare. I Darko mi je zabranjivao, na primjer, da idem u Beograđanu u kazino. To je bilo mesto gde nisam smela da idem. Ako me neko slučajno vidi, pa me ocinkari Darko, dobijem grdnju. Ali kasnije sam išla po kazinima. Hotel Jugoslavija, ne znam, Beograđan, a ne Beograđan, Hotel Slavija, Hotel Jugoslavija, kasnije kazino Interkontinentalu. Kako izgledalo? Verovatno ste prvo bili posmatrač svega toga. Kako su izgledali ti momci, dakle, kad se kockaju, koje su to pare tamo ulagane? Pa to je bio ogroman novac. I oni su svi bili nervozni. Kad bi išao s nekim na kocku, obično bi meni kupili hrpu žetona i dali mi da sedem za sto, da radim šta hoću, da im ne smetam kad sam već tu, a da im donosim sreću. Jeste doneli sreću nekome? Pa kako kad, i jesam ponekad. A jeste probali i sami da se kockate? Igrala sam rulet. A on me nije nikad povukao da mi je to postala neka pasija ili ne znam, porok. Nije me nešto posebno, zainteresovalo. A se dešavalo, na primjer, da kad izgube pa da su toliko, kažemo, teški i neraspoloženi da možda dođe do toga da se, ne znam, posvađate ili da vi budete krivi kao neko ko je tu u okruženju? Ne, nikad ja nisam bila kriva ni zašto. Ja sam uvijek bila tu samo da ulepšam prostor ili da budem neko ko je duhovit i šarmantan. A kažite mi, da li su smeli drugi da vam prilaze? Na primjer, ako je Darko tu, da li je smeo neko nepoznat da vam priđe, da vas upozna? Ne. Niko. Kad sam sa Darkom, niko nepoznat mi nije prilazio. U principu i kad sam sama, mi niko nepoznat nije prilazio, pošto su svi znali ko sam. A pogotovo kad sam sa Darkom. A jesu vam možda davali da koristite oružje? Ne. Oružje sam počela da koristim te kad se udala za mog bivšeg pokojnog muža. Onda sam počela da nosim oružje, inače pre toga ne. A kako izgledalo, na primjer, ako dođe do neke gužve, nečega, gde oni vas sklanjaju? Kako to vas, što kažete, nikada nisu izložili opasnosti? Pa ja se odmah gurnem napolje i sedam u taksi i odlazim sa tog mesta. Onda, znači, vi niste ni videli epiloge tih obračuna? Ne, nikad. Za Darka Ašanina se govorio da je bio prvi srpski bos, ako se tako može reći. Ali opet neko ko je pokrenuo faktički onako masovnije tu saradnju podzemlja sa DB-om. Da li vam je on pričao o svojim poslovima? Ne, o poslovima mi nikad nije pričao, mada sam ja u principu znala šta radi, ali nije mi pričao, mislim da nije bio nešto posebno ponosan što radi to što radi. Ipak služba je bila ta koja je prilazila tim ljudima. Mnogi govore i da ih je vadila iz inostranstva, da tamo jednostavno nisu mogli da odgovaraju ni za šta. Da li je bilo neke situacija gde, na primer, gde ste, na primer, čuli da je neko iz vašeg okruženja da je uhapšen i tako dalje? Od tih koji sarađuju sa DB-om i koji rade preko. Ba, oni uglavnom kod nas nikad nisu bili uhapšeni zato što ih je DB vadio iz svih problema. Tako da kad bi ovde nešto napravili, bili bi zaštićeni službom. Čak se dešavalo ako neko ima poternicu ili nešto, treba da dođe interventno na to lice mesta, da prvo uđe policajac, da kaže da će biti racija, da oni izađu napolje, da ih ne bi legitimisali, da ne bi otkrili da imaju poternice, pa tek onda za njima ulazi racija. A je li bio neko iz službe u vašem okruženju, da je, na primer, da su imali sastanak sa nekim koga vi poznajete? Pa vidjela sam Božu Spasića često. Često je dolazio na ručkove večere. Gde? Pa na ta mesta gde smo odlazili, hotel Putnike ili tako. I tu je bilo tih sastanaka, dogovora i tako dalje? Ja nisam prisustvala nikakvim dogovorima, sem time što neki put su se videli, verovatno onako, bez veze. Ono što je zanimljivo jeste svakako i to da se tu toliko ubistava izdogađalo da se to ne može ni popisati, ali kada se desilo da vam je prvi put ubijan neko poznat, neko koga vi znate? Pa, to je ono čuveno ubistvo u Nani, kad je ubijen Andrija Lakonjić, i od tog trenutka se ja promenila i moj odnos prema tom društvu se promenio. Jako teško mi je palo to što se desilo, pošto sam poznavala sve koji su učestvovali u tom ubistvu. I o tome ne volim da pričam, pošto mi je jako teško. I to je bio neko koga sam jako volela i cenila i bio mi je jako drag. I bilo mi je žao što je na taj način skončalo. Ipak ono što je obeležilo taj slučaj jeste i to što se govori da je pokojni inspektor policije Bižić, da je on pomogao posle Darku u celom tom slučaju. Pa je on čak i bio suspendovan. Kasnije moraju da napusti policiju. I on je ubijen na kraju zbog toga. Da, kod Merkatora? Da, na stepenicama. Ba, i Bižića sam viđala, to sam zaboravila da vam kažem, povremeno. Ali njega niko nije volao. Znači, on kad se sretne, gledali su svi kako da mu se ne jave kad ga vide negde. A što su ga toliko prezirali? Ne znam, on nikoga nije volao. Kako vam je on delovao? Jeste se upoznali lično? Upoznali smo se. Pa onako, ne znam, delao mi kao neko... Nije mi delovao kao neko ko radi za neku službu uopšte. Da li on više podsjećao na ove vaše prijatelje nego na neko ko radi za državu? Ne, nije. Ono što je još interesantno, a vezano je za tu priču iz Nane, jeste i to, eto, da je to bilo pre, koliko, 28 godina. Kako su se stvari dešavale, s obzirom da je baš, eto, vaš prijatelj Darko Ašanin bio optužen za to ubistvo? Šta se vama desilo? Ste vi bili u Nani? Ne, ja to već nisam bila u Nani, na svu sreću. Ja sam za to čula malo posle nego što se desilo. Prvo nisam mogla da verujem da se to uopšte desilo, zato što su oni bili nerazdvojni. Sva trojica? Darko, onda Vesko i Laki. Znači, bili su nerazvojni, bili su jako dobri prijatelji. Nisam mogla da verujem uopšte u to. Onda me Slavko Mijović mi je javio u neko doba. I onda smo se svi našli kod Arija u poslastičarnici. Jako teško je to bilo. Ne znam, dan danas mi je teško da pomislim na to. Ste se čuli sa Darkom nakon toga? Odnosno, kad se to desilo? Ne, čuli smo se mnogo kasnije. Ali nikad o tome nismo pričali. A da li su te sahrane bile jedna vrsta, ajde da kažemo, razgovora i ko će biti sledeći. Da li je bilo pogađanja na sahranama? Ko je sledeći? Kad biste išli na te sahrane? U principu su uvek znalo u DB-u ko će biti sledeći. Ko je sledeći na redu, to se znalo sve do Arkanovog ubistva, otprilike. Da li je to služba možda na neki način pokušavala onda da prekine veze sa tim ljudima, tako što ih je likvidirala? Pa mnogo su znali već svi. Već su dugo bili u službi, mnogo su znali i to je bio jedini način da ih se reše. Da neko drugi dođe na ta mesta. A da li je tačno da vam je Darko govorio da se za sahranu, kako da se obučete kad idete na sahranu i tako dalje? Da. On je uvijek rekao da treba za sahranu da se obučiš kao da s tim prijateljima izlaziš negde na neku svečanu večeru ili nešto, pošto ga tad poslednji put vidiš. I on se lepo oblačio za sahranama, da je bio jako nemaran po pitanju odeće. I sve, ali na sahranama je uvijek bio lepo obučen i doteran. Jesu li svi tako bili doterani na sahranama? Uglavnom. A da li se dešavalo, na primjer, da vidite ubicu na sahrani žrtve? Ne. Jer govorilo se ono, ne znam, da ubica dolazi na sahranu i tako dalje. Da, to je u ranama, ja mislim, u filmu da se to pričalo. Nije to tako bilo u stvarnom životu. A da li tačno ono što govore za čitulje, ko da najveću čitulju, da je verovatno on taj koji... Nije ni to tačno. To je sve iz filma Rane, to je malo iskarikirano u tom filmu, ali nije ni to tačno. Da li su vam govorili da ste i vi u opasnosti? Ne. Nikada. Mada pričalo se jedno vreme da DB prati mene, zato što se znalo da čim neko od njih dođe u grad, a prvo veče izađe sa mnom u grad. Čim se pojavi iz inostranstva, da će to prvo veče sa mnom da se pojave u gradu, pa mi je bilo lakše da prate mene i jednu nego njih sve. A to je bilo sve od toga. Tada kada ste se družili sa Darkom, da li ste se zabavljali sa nekim ko je poznat ovako u narodu, odnosno ko je poznat u tim krugovima? Pa jedno vreme sam se zabavljala sa Veskom Vukotićem. On je bio Darko jako dobar prijatelj, Darko me je upoznao sa njim. Te se upoznao s time što mi je rekao, ovo je tvoj novi dečko i to je bila završena priča. Tako ste dobili momka? Tako. Ko na lutri. I kako je to izgledalo, biti u vezi sa Veskom Vukotićem? Pa u to vreme lepo. Vesko je sad jedan veliki gospodin, ne bavi se više kriminalom, radi u sportu, bavi se, ne znam, menadžerstvom, ima svoj život, svoju porodicu, tako da ne volim nešto mnogo da pričam o njemu. Ali za njega se govori, to jest on je osuđen u Belgiji, s obzirom da je ubijen Enver Hadriju, pa se govori da je on izvršio to ubistvo, onda Božo Spasić i tako dalje, dakle to je bilo nešto gde su oni osuđeni na doživotne robije, da li znate nešto? To je bilo ubistvo Hadrijeva, za njega, za taj slučaj su bili angažovani navodno Vesko, Laki i Darko. I ne zna se koga je ubio, neko od njih trojice, ali taj slučaj je tako završen. Ali opet sad, kažemo, stoji ta presuda Vesku Vukotiću. Da li ste vi nekada pričali o tome? Ne, nikada. I koliko je bio on u vašem životu zapravo prisutan, s obzirom da je imao te poslove, gde je odlazio u inostranstvo i tako dalje? Pa godinama je bio prisutan u mom životu. I s tim što je s nekim malim prekidima kad je bio u inostranstvu i tako, ali dosta dugo smo bili u kontaktu. I kako ste raskinuli, ako nije tajna? Kako je izgledalo kad se... Pošto ste se na jedan onako vrlo interesantan način smuvali, narodski rečeno, kako ste raskinuli? Nismo nikad raskinuli. Niste raskinuli uopšte? Ne, nikad. Pa kako ste onda prekinuli tu vezu? Pa jednostavno otuđili smo se, on je otišao u inostranstvo, ja sam otišao svojim poslom i to se tako desilo. A kako je sa Darkom bilo druženje u smislu, Naprimer, da odete na neki splav i tako dalje, da li su vam naručivali pesme? Znam da su vam onu jednu stalno naručivali, to se pričalo. Topla zima, plava žena, da. To je bilo. Pa sa Darkom, sad ću vam ispričati anegdotu. Otišli smo jednom na neki splav. Onako veliko društvo, Darko. Rekla sam već da je bio nemaran što se tiče oblačenja. I Darko je završio učiteljsku školu ovde. A u Nemačkoj je bio prijavljen kao klavir štimer da radi, ne znam da znate te informacije. I muzičar prilazi Darku i ispostavilo se da su oni prijatelji iz škole, školski drugovi. I nije uopšte obratio pažnju na ekipu koja je s njim nešto i tako priča. I Darkić može da se malo radimo u školi preko dana, eto noću svira, mogu i tebi nabaciti neku tezgicu ako te interesuje. I tu se Darko upustio u priču s njim ti da mu nabaci neku tezgu da radi. I držao je čoveka cijelo večer u neizvesnosti i tome nekako će onda svira s njim u kafani. Dok mu na kraju večer nije isplatio onaj bakšiš kao dve, tri njegove plate, verovatno. I tek onda je čovek shvatio da Darko uopšte nije u tom svetu više odavno. Nešti mu je klavire odavno. Odavno nešti mu je klavire i nije u učiteljskom fazonu. A kažite mi, Darko je inače i rođak Pavla Bulatovića, koji je bio ministar odbrane. Da li to bila neka veza isto između ostalog Darka sa državom, Pavle Bulatović? Ne bih znao. A kako ste vi reagovali na... Jeste upoznali Pavla Bulatovića? Ne, nisam. Pošto je on ubijen kao ministar odbrane tada, dakle... Govorilo se dosta o tim vezama države i kriminala, a šta nam možete reći vezano za to što ste imali neku svađu sa Darkom u Nani, pa se onda pričalo da ste hteli da se ubijete? Nisam htela da se ubijem, htela da skrenem pažnju na sebe. Mi smo se često tako svađali, dolaze do konflikata raznih među nas dvoje, pogotovo kad je on u onom pijanom stanju, već pred zoru, tad su već svi polupijani, ili mortus pijani, oko 4-5. I onda smo se Darko i ja nešto zakačili i ignorisao me, nije hteo da pričao sa mnom. I onda sam je izašla napolje i legla sam na tramvajske šine ispred Nane. I tad su radili penzioneri na vratima. Nana i prvo sam ubeđivali da usanem sa šina, ja sam bila kategorički, ne, čekam da me zgazi tramvaj. I onda su došli kod Darka, rekli mu, vaša kuma leži na šinama, šta da radimo? I Darko pogleda onako na svoj Rolex, ma nek leži prvi tramvaj, kreći tek za sat vremena. Tako mi je osujetio moj plan, onda sam ustala i besna otišla taksijem kući. A koliko je bilo tih situacija gde ste možda hteli da skrenete tako pažnju na sebe? Je li bilo još nekih tako anegdota? Ba, sa Darkom uvijek bilo anegdota raznih. Znao je nekada me... On je uvijek bio neispavan, zato što je kockao noću. I onda je zaređao po 2-3 noći ne spava. I onda ga ja moljakam da idemo u grad. Ma nisam stalno išao u grad, bilo mi dosadno noću. I imao je sobu u Interkontinentalu i onda kaže, dobro, dođi pa ćemo ići u grad. I onda ja dođem, počnem da ga smaram. Dobro, ajde izmasiram pa ćemo onda ići u grad. Onda ga izmasiram, onda on kaže, pa sad znaš kako, pare su ti u fioci, a ja moram da spavam. Čak mi je uplatio i završila sam školu masaža. Šijacu. I kako je izgledalo kad odete bez Darka u grad? Jeste nekad izlazili bez momaka u grad sa nekim ženskim društvom? Izlazila sam, ali tad su važila stroga pravila da ne smem da primam piće ni od koga nepoznatog, da ne smem da sedam u nepoznate aute, da ne smem s nepoznatim ljudima da komuniciram, znači samo sa onima koji su u našem društvu. Tako da sam i tu imala kontrolu, pošto me uvek, svi su me znali po gradu, bila sam klinka, ali sam znala za jedno večer da obiđem i Tašu i Nanu. To se znalo, krene se iz hotela Jugoslavija, onda se prvo ide u Nanu, ili prvo se ide u Taš, pa u Nanu, pa se onda ide u Paladijum ili kod Arkana. I kako izgledalo to kad odete u neki klub, a možda se napije neki od tih opasnih momaka koji znaju da ste iz jednog drugog okruženja, odnosno iz sličnog okruženja, ali iz druge ekipe, i priđe vam? Kako je to izgledalo? Pa ja nisam imala problem, pošto sam jako drčna na jeziku da rešim problem tako sa bilo kim. Nisam imala nikakvih problema. Imala sam problem jednom tako sa Džambom pokojnim. Baš sam bila u Beograđanki. Tad su u Beograđanki kao obezbeđenje radili Limun i Glavac. I pokojni Džamba je počeo da mi prilazi, da me odretira nešto, bio je pijan strašno. I onda nisam očekivala da će Jusa da stane u moju odbranu i da mi reši taj problem. I šta je bilo, je se izvinio posle? Nije se izvinio, izbacili su ga napolje. A da li se dešavalo, na primjer, da vas pita, ne znam, Darko ili Vesko, kao momak, da vas pitaju da li te dira ovaj, onaj i tako dalje? Ne, pa to se sve znalo. Nisam mogla nigde da se sakrim. Znalo se na koja mesta idem, u principu su me svi znali na tim mestima, tako da nisam imala nikakvih problema. A su smeli da vam naruče pesmu? Da vam posvete pesmu i da kažu to je za vas, ako je nepoznata osoba? Nisu. Nepoznate osobe nikad. Ono što je još interesantno svakako jeste i to, eto, kažete, dakle, da je Darko ubijen, ima 20 godina. Da. Da li se zna nešto o tome? On je ubijen kod Koloseuma, je li tako? U Legatu. U Legatu, da. U Legatu. Ne znam se ništa o tome, niti se taj slučaj otvorio i kad nije zatvoren, nikad ne znam. O tome se nikad ništa nije ni pričalo više posle ubistva. Neki govore da je on ubijen iz snajpera, što nije bio slučaj tada u tim obračunima. Da, tad se uglavnom ubijalo kalašnjikovim. On je ležerno sedeo u dvorištu Legata i gledao je fudbal. Tako su ga ubili. Kako je došla do vas ta vest? Javio mi je neko, ne sjećam se, ni ja sad više ko. U to vreme su mi često javljali kad je neko ubijen. A kako ste reagovali na tu vest da je Darko ubijen? Pa u to vreme nešto nismo bili posebno bliski, ali bilo mi je jako teško. Prvo nisam mogla da poverujem. Posle toga sam bila tužna. Ne znam, ko da je jedan deo mene otišao sa njim. Ipak toliko vremena smo proveli zajedno, toliko situacija, da je deo života sam provela sa njim. Možda najlepši. Jeste otišli na sahranu? Da. Da li se pitate i dan danas ko je izvršio to ubistvo? Pa ne znam zašto bi se pitala, meni je bitno to da njega više nema. Ne znači mi ništa koga je ubio. A da li bilo u tim krugovima priče, na primjer kad se ne zna ko je koga ubio, da li bilo toga da, na primjer, da oni sad, ne znam, ponude novac, da se nađe ubica i tako dalje, da grupe međusobno komuniciraju ako su u zavadi da bi našle nekog ubicu i tako dalje? Ne. Mislite kao u filmovima da traže nagradu i to. Pa da. Ne. A da li bilo situacija da vam kažu odmah čim je neko ubijen, da vam kažu njega je ovaj ubio, to znamo sigurno. Da, to se dešavalo. A da država kaže da ne zna. To se dešavalo, to se znalo. Dešavalo se da je neko mrtav i da svi znaju ko je ubijen, a da se svi prave ludi. Jel to mislite da je bila jedna vrsta čistke koja se sprovodila? Da. To je to. Ono što je još zanimljivo da je onaj slučaj Žarka Luševića dospeo u žižu javnosti i da je Darko Ašanin često govorio u korist Žarka Luševića u tom slučaju. Jeste upoznali vi nekad? Žarka Luševića? Nisam imala priliku, mada sam želela da ga upoznam, ali mislim da je on isto bez veze osuđen na taj slučaj. Na njegovoj sam strani. Opet, eto, sada ga vidimo da ponovo glumi, da je ponovo u žiži javnosti. Koliko je bilo te osvete, pošto, eto, pominjemo Luševića, njemu se tamo govori da mu se preti krvnom osvetom u Crnoj Gori. Koliko je bilo toga tada, 90-ih, te krvne osvete? Je bilo toga među našim kriminalcima ovdje? Pa nije bilo klasične krvne osvete, ali bilo je neke osvete. Mislim da to još uvek, sad je to aktualno ponovo. Možda i više nego u 90-ima je sad aktualna ta osveta. Ali opet su crnogorske porodice. Da, opet su crnogorske u žiži javnosti. Ono što je još zanimljivo, dakle, kada se ode u te provode i tako dalje, vi ste sigurno imali rezervisana svuda mesta gde god da se pojavite, da vas je već sve čekalo spremno. Da li se dešavalo, na primjer, da vam neko sedne, da sedi na vašem mestu i da neće da se skloni i tako dalje? Nije mi se to dešavalo, desilo mi se jednom da nisu hteli da me puste u Nanu. Ne znam kako se to desilo, ja sam došla, bila je velika gužva ispred Nane. Ja sam navikla kroz celu gužvu da prođem i da uđem. Ja prošla kroz celu gužvu i da uđem i čovek na vratima i kaže, vi ne možete da uđete u Nanu. Tad je Mirče držao Nanu. Ja stanem sa strane, ne mogu da verujem šta mi se dešava. I u tom trenutku da nalazi Šijan, Zoran Šijan. I kaže, ajde ulaziš, a čekaš tu. Rekao, ja ne mogu da uđem ovde večeras. I Šijan poludi. Što ne možeš, rekao mi je ovaj čovjek. Šijan napravi karambol tu, napravi tuču na vratima. A neko je među vremenu već javio Darku da sam ja na vratima. I sad ja stojim na vratima još uvek. Šijan tuče neke vratare. Nailazi Darko, kao opet zbog nje nešto. I onda i Darko napravio. Na kraju se ispostavilo da je Mirče navodno greškom rekao da ne sme da uđe neka druga plava devojka, a ne ja. Šijan, kažete, Šijan je tu kao. Znači, Šijan je mogao da tuče i više ljudi istovremeno. Mogao je. Šijan je bio jako dobar bokser i nalazio se i u tučama i svemu. Jeste li upoznali Gocu? Gocu nisam, ali znala sam... Možda sam prva osoba koja je znala da će se Šijan oženiti Gocom. Zato što smo pričali i on mi je došao i rekao, ja sam se zaljubio. Rekao, ti se zaljubio. Nisam mogla da verujem kad mi je to rekao. Bili smo dosta dobri. Prvo sa sporta, onda u gradu i to. I onda mi je ispričao celu priču kako ga je Goca zvala da je utera neki dug. Ne znam, mislim u Sarajevu negde da je pevala pa je nisu isplatili. I onda je zvala Šijana i kaže, eto, ja sam ju uterivao dug i zaljubio sam se. I oženit ću. Rekao, ne, ti se srećem. I stvarno na kraju se oženio s njom i mislim da su imali lep brak. I bilo mi je drago dok su bili zajedno. Da li je bilo situacija, ovo kad se vratimo na priče iz tih klubova, da li je bilo neke situacija, na primjer, da, na primjer, neće neko da plati u klubu i tako dalje, pa da dođe do nekog incidenta? Ne sjećam se toga. Mislim da... Da se zamerio vlasniku i da je napravio ceha da neće da plati, da hoće da ode i tako. Ne, pa uglavnom su svi vlasnici tih lokala bili neki iz kriminalne sredine, tako da niko ne bi riskirao za neke male pare da napravi toliki problem sebi. I koliko se tu potrošilo za noć? Naprimer, kad izađete, koliko u separeu se potroši? Mnogo. Mnogo, znači tu je obavezna boca šampanjca. U moje vreme se pio Dom Perignon, ne Moet ko sad. I ono ostalo šta se pije. Znači, baš mnogo. Jedno vreme su me tako maltretirali pa su mi skidali cipelu, da iz moje cipele piju šampanjac. To mi se dešavalo, čim prekrasnim nogu neko mi skine cipelu i nalije šampanjac unutra. Ali to smeo da uradi neko koga vi niste baš, da kažemo, voleli? Ne, to je imao običaj da radi Dača Tavolina. To je bio njegov postupak i onda sav sreću što je uspeo da mi skine cipelu. Ali na tim mestima su nastupali mnogi poznati pevači. Pa jedan od njih svakako koji je dosta poznat u tim krugovima je i Zoran Kalezić. Jeste li ga upoznali nekada? Jesam. On je često i privatno pevao nama u Paladijumu. A bio je, mislim da je i sad kockar. i družio se sa Darkom, jako su bili dobri i uopšte sa svima je bio jako dobar. I mislim da je okej likova. A kako je on gledao, na primjer, na to što se oni bave time? Da li je njima to uopšte bilo bitno tada? Mislim da nije. Mislim da ne. Njih je kocka spala i postojali i prijatelji. To je bilo kako treba. Da li je bilo još nekih pevača, kockara, koje ste upoznali? Viđala sam Lepu Lukić. Pevača više ne. A da li ste upoznali ovako neke pevače na splavovima i tako dalje? U to vreme je Aca Lukas bio najpopularniji na splavovima. Pevao je na Lukasu. I na Lukas smo išli zbog Ace Lukasa. Znači, on je u to vreme zarađivao opasne pare. Jer svi su mu plaćali pesme, svi su ono oko njega. Tako da je on bio najpopularniji u to vreme. A da li se dešavalo, na primjer, da neko da mu naruči neku pesmu, pa da mu onda zameri druga grupa što njima peva, a ne vama i tako dalje? Ne, nije. A kažite mi, jeste li možda imali neku situaciju, na primjer, da, na primjer, odete u neku diskoteku, u neki klub i, na primjer, da neće da vam otpevaju nešto? Da kažu, kao nemoj i tako dalje. Nemoj tu pesmu i tako. Dešavalo mi se da mi sami ovi što sam snimala kažu da ne naručujem tu pesmu. Sam imala običaj da naručujem pivljanku. I onda kad je veselje, ono, u velikog nešto tražim pivljanku. Ma, gde ćeš to sad da rastužiš sve opet? Znači, jedino oni što sam. Inače, ovako nisam imala nekih. A kako ste Arkana upoznali? Spontano dolazio je u Paladijum. I ja sam išla kod njega u poslastičarnicu i kao i sve ostale upoznala sam Arkana. Jel se tu išlo kod njega na kraju izlaska? Na kraju se išlo kod njega ili popodne. Popodne se išlo na kolače, na kaficu kod Darija i neki put se, u stvari uvek se posle izlaska išlo u Paladijum ili kod Arkana. Posle, znači, to je nekde već 5-6 sati. I kakav je on bio ovako, privatno? U to vreme je bio dosta povučen. Nisam se nikad družila s njim, samo sam ga viđala. Bio je dosta povučen i nije nešto, išao na kocku. Bio je u svom klubu i tako. A da li su ga se plašili ostali? Koji ostali? Pa, ostale grupe. Da li je on bio glavni, odnosno najjači? Mislim da ne. Uglavnom se svi plašili Slavka Mijovića. On je bio najuticajniji u to vreme. Da li je bilo neke situacije, na primjer, zanimljivih sa Arkanom, pošto se pominjalo da vas je zavitlavo kada uzimate žito tamo sa šlagom i tako dalje? To nas je jednom isprovocirao, mi smo došli u neko zlo doba i neko je spomenuo žito u nani ili tako nešto, ono se svima odjednom prijelo žito. I otišli smo onako čoporativno kod Arkana u poslastičarnicu, svi smo jeli žito. I on došao sa kocke, valjda. I pogleda i on kaže, to je neki parastos ovde. Tako da, mislim, bio je vickast. A jeste li upoznali Cecu? Ne. Jedan od ljudi koji su bili isto poznati, koji su i dan danas, ajde kažemo, poznati i kontroverzne ličnosti, svakako jeste i Milorad Ulemek Legija. Kako ste njega upoznali? Njega sam upoznala u hali sportova, pošto sam tamo trenirala jedno vreme. I on je dolazio na treninge i nismo se nikad družili, upoznali smo se, trenirali smo zajedno, ali nismo nikad bili prijatelji. Kakav je on bio ovako, kao sportista? Govori se da je bio vanserijski. Da, on se zagrevao time što je po nekoliko puta pred treninga pretrčavao Brankov most, pa tek onda dođe da trenira. Bio u jako dobroj formi. I korektan vežbač, nije nikad pravio neke incidente ili nešto. Okej. Kako komentarišete sve ovo što mu se desilo i što je tamo gde je sada? Mislim da je žrtva. I skroz sam na njegovoj strani. A jeste li upoznali Spasojevića i Lukovića? Ne. To vas pitam zato što se govori, eto, taj zemunski klan je bio navodno jedan od najjačih klanova u našoj zemlji, a vi kao Zemunka ste ipak bili ste na ovoj strani mosta, je li tako? Ja sam uvijek bila u Zemunu, ali taj klan nije nekad bio, nazvali su ga zemunski klan u onoj beloj knjizi. Po tome se kao zvao zemunski klan, a ti ljudi nisu bili iz Zemuna uopšte. Tako da ja taj klan ne priznajem i žao mi što se to desilo u Zemunu uopšte. A kakav je bio Slavko Mijović ovako? Mnogi isto, kao što ste vi rekli, mnogi su isto izrekli to da je on u stvari bio možda i jači od Arkana. Bio je jači, bio je jako pravedan i svi su ga poštovali i cenili. Meni je bio kao otac. Šta vam je govorio? Pa sve suprotno od onog što me je Darko učio. Slavko je uvek imao rešenje za sve. Retko je potezao za oružjem, ali rešavao mnoge probleme kad su izbijali između Crnogoraca i Beograđana. Znači, za mnoge stvari se on pitao. Mene, bukvalno ono što nisam imala od oca, to sam nadomestila sa Slavkom Mijevićem. Išli smo zajedno na more. Onda, on je retko izlazio po gradu, uglavnom je bio u Paladijumu svo vreme. Znao je sve šta se dešava. Nije mi dozvoljavao da pijem. A upoznala sam ga na jako ružan način, pošto nas je upoznavao bezobrazni Darko. Darko me doveo u Paladijum i kaže, vidiš ovaj lokal ovde? Darko, vidim. A vidiš ovog ćelavog ovde? Taj ćelavi ti je gazda ovog lokala, ovo ti je sad kao druga kuća. Mene je bilo sramota, pošto je Slavko već bio čovjek u godinama, da tako nešto kaže. Ali se stvarno obistinilo, meni je Paladijum posle bio kao druga kuća. Vi ste u Arkanovoj poslastičanici upoznali još jednog jako poznatog beogradskog, ajde da kažemo čoveka, nije bio baš ni momak sa asfalta, to je bio Đorđe Božović-Giška. Kako izgledalo upoznavanje sa njim? Pa jedno popodne sam sedela kod Arkana u poslastičarnici, nisam jela žito, i konobarica mi je prišla i pitala me da želim da primim piće od gospodina. Pokazala mi gospodina 2 metra, trenerka, lanci oko vrata, a nikad ga pre toga nisam videla. Ali sam shvatila po njemu da je neko bitan. I ja normalno primim piće od gospodina i onda on došao, izvinio se mom bratu što nas uznemirava i pitao me da li upoznao se, rekao mi je da se zove Đorđe. Ja nisam imala pojma ko je Đorđe. I pitao me da li želim da izađemo, da popričamo. I mi smo se dogovorili za to večer da izađemo do grada. I čim sam došla kući i otišla sam, zvala sam Slavka Mijovića, pitala ga ko je to. Kaže, pa to ti je Giška, gde si već njega našao, čovjek je danas izašao iz zatvora. Tako da sam upoznala Giška, tek kroz priču sam mu kasnije rekla da znam u principu ko je on, pošto je on insistirao na tome se zove Đorđe. I te kasnije mi je rekao, dobar, ja sam Giška, priznajem. I to mi je bilo nešto što nisam mogla da verujem da tek tako mogu da upoznam Gišku, pošto on bio jedan ideola moje mladosti. I kako on se činio? U smislu, pošto ste rekli da je on imao 2 metra i tako dalje, da li je on bio tako kao Ljuba Zemunac, privlačan suprotnom polu? Jeste. Bio je karizmatičan i on je bio baš pravi gospodin. Znači, znao da kupi cveće, znao da se ponaša sa ženama, s devojkama. Uopšte je znao da se ponaša u društvu, bio je jako lepo vaspitan. Ali, nažalost, to večer kad smo izašli, ja sam imala već etiketu Veskove devojke, Veskove bivše devojke ili Veskove devojke, svejedno. Neko mu je u prolazu, to je neko, Luka Mirković, mislim da mu je rekao, što se šetaš s njom, da ti je Veskova devojka. I onda je nastao kuršlus. I onda je Giška rekao, što mi nisi rekla. Tako da od toga nikad ništa nije bilo, smo ostali mnogo dobri prijatelji. A da li vam se svideo, da li biste bili s njim? Da, naravno. Ne znam ko ne bi bio gdje se Giška. Kako je izgledalo to, eto, pošto znamo svi da je on ubijen na ratištu, ali se prave kontroverze oko toga koga je ubio i zašto. Šta vi mislite o tome? Pa ja nisam nikad bila na ratištu i čula sam dve priče o tome. Jedna je priča da su ga ubili Hrvati, druga je priča da su ga ubili Srbi. Ne znam. Često sam posjećivala njegovu majku, dok je bila živa, majka Milena. Ona mi je davala i slike Giškine i sve. Bila je jako fina žena. Ali, s druge strane, eto, Giška je bio neko za koga su govorili da je umeo da neke zaraćene, čak klanove, da ujedini, odnosno da izgradi odnose i da je pokušavao da bez oružja to radi. Da li ste vi čuli za to? Ne. Nisam, nikad mi nije pričao. On je baš bio gospodin, nije pričao o nikakvim kriminalnim radnjama, nije se hvalio ko je kad koga prebio, ko je koga upucao, to znači te teme kod njega nije bilo. Jedan od svakako ljudi za koje se govori, upravo je Giška, da je on vama pomogao nakon što je Laki ubijena. Da je on vama pomogao, da vas je sklonio i tako dalje. To se desilo u Mažestiku. Došla sam u Mažestik, mada tamo u principu nisam volila da izlazim i ta ekipa mi nije odgovarala. I neposredno posle Lakijevog ubistva došla je neka grupa Nikšićana i počeli su da me maltretiraju psihički, znači ne fizički nego psihički da me maltretiraju, povezano sa Lakonjićevim ubistvom. I onda se tu stvorio Giška i samo me izveo napolje, stavio u kola. Bio je toliko besan da je polupao nekoliko kola na parkingu dok je isparkiravao svoj auto. Što se to meni dešava, jer nisam bila kriva ni zašto, stvarno. I odvezo me do kuće. A kako je on prišao tim ljudima? Je li im nešto rekao ili samo vas zgrabio? Ne, samo je mene sklonio. Posle sam čuo da se vratio tamo, ali to je već druga priča. Ono što je zanimljivo svakako jeste i to da je on, eto, bio tu, dakle, voždovačka ekipa, ali da su mnogi gledali u njega iz drugih krajeva kao na nekog idola. Da li je on stvarno bio tako harizmatičan? Jeste. Bio je harizmatičan, izračio je nekom i toplinom i inteligencijom i jako poseban čovjek. Jedan od ljudi koji su se na njega ugledali u početku i kasnije sami ušli u legendu, postali možda i simbol 90-ih, je bio Aleksandar Knežević Kneleba. A kako ste se upoznali sa njim? Nisam se nikad upoznala s Knelebom. A kako se o njemu pričalo u tim krugovima? Pa kao o klincu. Nije ga neko ozbiljno shvatao. Svi su ga gledali kao sina Buca Al Caponea i on je jako kratko živeo, nažalost. Mnogo je mlad bio kad je ubijen da bi stvorio neku karijeru na asfaltu. Ali, nažalost, mislim da to sve povukli, to što su se uvukli u politiku i Giška i on. On je krenuo za Giškom i za SPO-om i mislim da je to, da ima neke veze s njegovim ubistvom. U toj ekipi u kojoj je bio i Knele, bio i Kristijan Golubović. Da li se poznajete? Ne. Šta ste čuli o njemu? Ništa. A tu ste možda i upoznali i Zorana Brankovića i on je bio u tim nekim ekipama koje su bile na Voždovcu. Zoki ja Lepog znam iz nekih kasnijih dana i o njemu znam sve najlepše. Kako vam je on delovao? Ipak se govori za njega da on nikad nije bio u šablonima tih klanova, nego da je više samostalno nastavio. Zoki je svoj. On je svoj i fura svoj fac, on i živi svoj život i želi mu od srca sve najbolje. Jeste li brata njegovog Rukija upoznali? Ne, nisam. Da li ste upoznali Borisa Petkova? Ne. Jeste li čuli priče o njemu? Jes. On je jedan od onih koji su isto... Družim se sa njegovom čerkom. Poznajete se, dakle. Da, dobro sam. Ono što ste vi uradili za Ljubu Zemunca, to je on uradio za Gišku. jel znate za to, da je on došao iz inostranstva da bi došao na Giškinu sahranu. Da. Oni su bili jako dobri. I kad se, sećam se te priče, kad se krenuo u rat, Giška zvao i Borisa da se priključi gardi. I Boris je rekao, mene ne interesuje ratovanje, ja sam ti u drugim godama. Nije bio kukavica, ali jednostavno čoveka nije interesovao ovdje da se bori na frontu. Ali on je preminuo pre nekih 17 godina i dalje se ne zna tačno od čega. Od srca. Od srca. To su govorili isto. Da li ste možda u svim ovim dešavanjima 90-ih upoznali nekog političara? Ne. Upoznala sam Nikolu Kavaju, ako vam se to sviđa. I kakav je bio Nikola Kavaja kao čovek koji je postao legendaran još u bivšoj Jugoslaviji? Možete zamisliti čoveka koji ima 70 godina, koji je bio najveći atentator na svetu. Znači, to je bila jedna gromada od čoveka, jako interesantan, jako načitan. On je navikao da živi nekim spartanskim životom. I onda je došao ovdje, uhvatio se u Jagniću brigadu. Mislim da bi živao 100 godina da nije počeo da pije i da jede masno. I sa njim sam često išla kod Giškine majke. Oni su bili otprilike istih godina. Ali to je bogatstvo poznavati Nikolu Kavaju. Ono što je ipak zanimljivo, toliko momaka koje ste poznavali, koji su bili na jedan način legende 90-ih, ipak jedan je uspeo da vas odvede pred oltar. To je bio Danijel. Pa nije on bio neka legenda 90-ih, on je bio više lokalni klinac, kažem klinac. Ali u njega sam se zaljubila i za njega sam se udala i na kraju sam ostala udovica. A ko je bio zapravo Danijel Išljemović? On je bio dečko sa ogromnim srcem, koji je živeo na ulici i gradio svoje ime na ulici i tako je i otišao. Iz kog je on kraja? Iz Zemuna. Znači, srce je ipak u Zemunu bilo. Da. I kako je uopšte došlo do upoznavanja sa njim? Pa ja sam ga znala jako dugo, još dok je bio baš dete. Bukvalno je odrastao pored mene. I onda je dosta dugo bio u zatvoru. U međuvremenu je porastao. Došao iz zatvora i onda sam se zaljubila u njega. I koliko dugo ste bili u braku? Oko 2 godine. A da li se zna šta se njemu desilo? Ne znam se tačno. Ubijen je pored puta. U povratku iz neke noći, nekog života. Ne znam ja kako. Ubio ga neki dečko, mislim, sa njegovim pištoljem. Ne znam tačno što se dešavalo. A kako je bilo biti baš i formalno u braku sa nekim ko se bavi tim podzemnim poslovima? Pa nije se obavio nekim, ne znam ja kakvim podzemnim poslovima. On je živao normalan život. Koliko god je mogao da ga živi. Provodio je nešto više vremena u zatvoru nego na slobodi. Nije bio taj kalibar s kojim sam se ja ranije družila. Ali njega sam zavolala i to je to. Mislite da je bio onako nekoliko stepenika ispod njih u smislu svojih poslova? Da, da. I kako je bilo, na primjer, jeste imali neke situacija u braku da vam je brak bio ugrožen, da ste hteli možda da napustite ceo taj život, celo to okruženje? Ne, s njim bi išao svuda. Znači, s njim se nikad nisam ničega bojala i s njim sam radila sve ono što sam htjela. Znači, bila sam skroz slobodna i oslobođena svega. Opet pomenuli ste da ste bili u vezi sa Veskom Vukotićem. Da li možete da uporedite tu vezu sa njim i ovaj brak? Gde je bilo turbulentnije? Sa Danijelom. Sa Danijelom se uvijek nešto dešavalo. A opet Vesko je ipak poznat kao neko ko je bio dosta jaki igrač. Da. Posle svih ovih tragedija koje ste proživjeli, vi ste radili jedno vreme i u urgentnom centru. Da, kao anestetičar. Ali niste se tu dugo zadržali? Ne, nisam mogla da izdržim više da radim tamo. Zato što sam toliko smrti imala u životu da još radim. To je bilo stvarno previše smrti za mene. Što ja kažem, moja kapela u glavi i u srcu se napunila. Ne mogu više da izdržim. Kad sam završila posao u urgentnom centru, napisala sam svoju prvu knjigu. Princeza trotoara, jer sam vidjela da to ljude interesuje. Znači, često su mi prilazili ljudi na ulici, su me pitali, a kakav je bio onaj, kakav je bio ovaj. Znači, vidjela sam da to ljude interesuje, da bi skratila muke i sebi i drugima. Onda sam sjela i napisala tu knjigu, objavila sa fotografijama. I mislim da će doživjeti i četvrto izdanje, najverovatnije, pošto je nema opet. A onda sam... pošto sam doživjela veliki uspjeh sa tom knjigom, morala sam da dokažem da ne živim u 90-ima više. Pa sam poslije 9 godina napisala svoju drugu knjigu Srce iza rešetaka, koja je sad, koja se dešava u 2000-im, znači izašla sam iz 90-ih, kao što ne živim u prošlosti, dokazala sam i po pisanju da ne živim više u 90-im, u tim godinama. A to je ova knjiga, dakle, knjiga koju ste vi napisali. I kakva je razlika između 90-ih i tog perioda posle? Pa ovo je jedna ljubavna priča, koja može se shvatiti kao ljubavna priča. Ako se uđe u šablon, onda se zna tačno koja su ulična imena tu. Samo ću jedno reći, onaj koja je Joca Amsterdam u životu, u mojoj knjizi je Pesa Pariz. Znači, ako se otkrije taj šablon, može se čita kao kriminalni roman, a ako se čita ovako, onda se čita kao ljubavni roman. Jocu poznajete lično? Ne. Da li vam je on jedan od onih kao Ljuba Zemunac, koga ste hteli da upoznate, a niste... Nije. Nije nešto, nije mi privlačen. Dobro, možda ga upoznate. Možda. Trenutno pišem četvrtu knjigu, koja se zove Bilo jednom. Isto je ljubavna priča, smeštena opet u neke poznije godine, ali obavestit ću vas na vreme. Hteo sam još da vas pitam vezano za sva ta dešavanja, za sve to što ste prošli. Da li se možda kajete zbog nečega, zbog toga što ste uopšte ušli u takvo društvo? Nikad se nisam pokajala. I da se opet rodim i da opet krenim novi život iz početka i sve, mislim da bi opet sve to isto radilo i tako živjelo. Ali da li se dešavalo da vam kažu, ti si sponzoruša i tako dalje? Dešavalo mi se to uglavnom posle, kad sam izdala prvu knjigu, posle nje su počeli da me prozivaju po novinama, po youtuberima onim, u komentarima. Sponzoruša, laka žena, razne neke imena, tako da sam odavno prestala da čitam komentare. Niko mi nikad u lice tako nešto nije rekao, uglavnom se kriju iza nekog nadimka ili ne znam ja čega i onda imaju snage da me vređaju, provociraju, ali ja ne reagujem više na to uopšte. A da li vi mislite da ste zapravo bili u tom šablonu tih devojaka koje se nazivaju sponzorušama? Ja sam izmislila sponzorstvo. Vi ste, zato što ste vi jedna od tih, ajde da kažemo, poznatih dama iz 90-ih, ali s druge strane, kako vam deluju ove danas dame koje žele da budu u nekom takvom svetu? Pa danas je ta linija između sponzorstva i prostitucije jako, jako tanka. Tako da mi se uopšte to ne dopada, niti bilo kome preporučujem. Da li je bila suštinska razlika tada i danas, upravo u tome što ste vi, ajde da kažem, vi ste bili sponzoruše, ali to znači da ste bili sa jednim čovekom. A ove danas, da li one žele da budu s jednim ili sa svakim koji ponudi? One bi bile sa svakim koji ima novac. Razlika je u tome što sam ja bila najlepša devojka ex-Jugoslavije. Znači, dok je još Jugoslavija bila cela, a sad njih ima 100 koji su najlepše u Beogradu. To je velika razlika. Ali s druge strane, opet, dakle, da li ste vi u svim tim vezama nekada dobijali ponudu da, na primjer, da neko kaže, daću ti, ne znam, koliko god želiš, samo da budeš sa mnom, da... Jes. I kako je to bilo? Pa dešavalo se da ljudi koji imaju mnogo novca, mi ponude takve stvari, ali mene to nije interesovalo, sam uvijek slušala samo svoje srce. Znači nikad niste za pare, što se kaže? Ne, ne daj Bože. A opet, da li ste vi voleli sve te ljude s kojima ste bili u vezi? Da. Upravo sam vam to i rekla, samo sam svojim srcem išla kroz život. I tako i sad radim. A da li mislite da, na primjer, devojke koje su gledala Zdravka Čolića dok ste vi gledali Ljubu Zemunce, da li su bolje prošle u životu? Što nose kecelju i kuvaju punjene paprike? Pa ne znam, možda su za njihov neki razum bolje prošao i ne vidim koje one životne iskustvo imaju. A da li mislite da i dalje sve devojke u stvari vole opasne momke, a da su u stvari opasni momci uvijek na ceni? Pa mislim da bi sve volele da probaju da budu s nekim opasnim momkom, ali da se verovatno opeku pri pokušaju ili tako nešto. Pa se onda povuku. Ali mislim da je svakoj u podsvesti da neki put bude. Zato ja i pišem knjige da bi one mogle da pročitaju nešto, da prežive bar malo nečega sa opasnim momcima. Da li mislite da imaju oni koji vole one druge momke? Drugu vrstu momka? Ima. Ima, ali ja to ne mogu da shvatim. To je meni neshvatljivo, da neko može da voli papučara nekog. Ali imate tako dominantnih žena. Da li vi shvatate uopšte, na primjer, neke, ajde da kažemo, neke žene koje govore kako je, ne znam, kako ne bi mogle da podnesu da budu u takvom životu, da im stalno nešto bude pod tenzijom, da stalno ih prati policija i tako dalje? Pa svako ima neki svoj stil života koji odabere. I onako kako izabereš, tako ćeš živeti. Ukoliko ti se baš ne nameće nešto. Ali svako bira svoj život, tako da, ne znam, ja moj ne bi menjala. A da li ima još neko od opasnih momaka s kojim ste bili u vezi? Osim ovi koje smo pomenuli. Blagota Sekulić. Za njega sam teo da vas pitam, da li je tačno da je on bio u stvari najbrži što se tiče toga da potegne oružje od svih s kojima ste bili u kontaktu? Pa nije bio najbrži što se tiče oružja, ali najpoželjniji muškarac, ja mislim, bio u Evropi. U Crnoj Gori na stupin bio, gledali su ga kao princa. Jako lep momak, jako opasan momak. I koliko ste dugo bili u vezi sa njim? Dosta kratko, nekoliko meseci. Šta ste sve proživjeli sa Blagotom? Pa uglavnom smo se jurcali po primorju. U kabrioletu. I kako je dole u Crnoj Gori, s obzirom da je to onako dosta manja sredina, tamo se svi znaju, jel' tako? I kako, na primjer, eto, neko ko je Blagota Sekulić, kada se negde pojavi, kako ga dočekuju? Kako su vas dočekivali? Pa ko da princ dolazi. Kad im dolazi Blagota, to je bilo odmah lomljava konobara, sve živo, dolazi gazda restorana. Sjajno. Da li dalje živite ovakav život? Ne, sad sam se povukla. Pišem knjige, gajim mačke. Uživam. Mislim, vreme imam 50 godina. Mada mi je dalje u srcu jedan žestoki momak, koga vi znate. Ali to baš nije za javnost. Ali dobro. Super sam. Dobro, u svakom slučaju, eto, možda neka prilika da nam samo sad prokomentarišete ovo, na primjer, ove današnje devojke, već smo ih pominjali, ali, na primjer, one koje ne znaju 90-im i govore da se tada bolje živelo. Da li se tada bolje živelo nego danas? Jeste. Ko je znao da se snađe, ko je imao bilo šta u glavi, bolje je živio 90-ih nego sada. Mada svako ima svoje vreme, ako je rođen sad, može i sad da se snađe svako, nije to nikakav problem. Da li danas vreme došlo kada ni ne može čovjek pošteno ni kriminalac da bude? Jeste. Ni pošten kriminalac više ne može da opstane. I na kraju bih hteo da vas pitam, da li posle svega ovog vi smatrate da ste ta femme fatale 90-ih? To smatra i drugi. Jedan od ljudi koje ste svakako često pominjali je Mičko Talijan. Pa šta nam možete reći o njemu? O Mičku samo tragedije. To je čovjek kog sam upoznala u Crnoj Gori. On je najveći playboy Jugoslavije bio u to vreme. I smrtno se zaljubio u mene. I sad niko nije na njega obraćao posebnu pažnju. Slavko Mijović je rekao, nemoj da se uzbuđuješ ništa, on je malo uvrnut, pošto je bio u Dobroti u bolnici na neuropsihijatriji. Bezopasan je, ali voli puno da priča. I bilo je pravilo čim neko dođe, ne znam, od poznatijih ličnosti u Primorje, da bude viđen sa Mičkom Talijanom, pa da ga ispoštujemo da bude viđen i sa mnom. Međutim, Mičko se zaljubi u mene i uhvati ga manija nekada me vodi na Cetinje kod majke, da me upoznaje s majkom, da ono, ja gledam, rekom, Bože Slavko, u šta me uvali prvi put u životu, nisam mogla gledam šta mi se dešava. I ja se nekako tu izvučem iz te priče i prijavim Slavku čim sam došla da je počeo da me spopada psihički, mislim. Normalno Mičko tu dobio batine i od tada sam počela da verujem u crnu magiju. Verovali ne, on me ne zavraćao. Ja sam dobila neko gušenje, tremor, ne znam šta, bio mi je zakačio na neku narukvicu, neki privezak, ne znam ja, neku tisovinu, nešto. A poznat je bio po tome da se bavi crnom magijom. I ja sam za malo skončala, zahvaljujući Mičku Talijanu. A on ima običaj da kaže, žene mora, najlepše si ti, sestre Baruđija i Doris Dragović. Tako nas je zvao. Ali za malo, eto, šta da mi se desi zbog Mička Talijana. Kako ste uspjeli da se tarasite te crne magije? Samo ste bacili to, ili? Završila sam u hitnoj pomoći. Slavko Mijović mi je bio skinuo tu majliju što mi je on dao i vodio mu hitnu pomoć, samo su mi davali neki kiseonik, ne sjećam se šta je se to bilo, i malo po malo sam dolazila k sebi. Slavko je cijelu tu noć bio pored mene i ujutro mi je bilo bolje. A da li je bilo kontakta posle sa Mičkom? Da, kasnije mi se izvinio. Je li priznao da je bacio neku magiju? Nije priznao ništa. Nije priznao ništa, ali Slavko ga je naterao da mi se izvine. I nekako je to prošlo, eto tako. A da li je bilo neke situacija gde je on pokušao ponovo možda da vam se približi? Ne. Poslije toga smo imali samo zdravo za zdravo. Samo smo se pitali, što se kaže, u Crnu Goru. A kako je bilo druženje sa Čentom? On je isto jedan od najpoznatijih ljudi iz 90-ih. Pa, bilo su 3 brata u zemlju, Čenta, Čatana i Moške. Ostao je samo Moške živ. Čatana je, nažalost, preminuo od raka. Čenta je bio legenda Zemuna, još ono vreme kad je bio sa Ljubom. On je, mislim, bio najverniji Ljubin prijatelj. I bio je jako brz. Brz na rečima, na obaraču, na svemu je bio brz. Ali jako harizmatičan, mali čovjek spakovan onako, ali pun energije, da eksplodira. I on me isto držao pod svojom zaštitom kad god je mogao. Pa vas niko nije smeo da pitne, ako su vas svi ti ljudi čuvali? Pa nije. Jedan od svakako ljudi koji je, eto kažem, obeležio 90-te jeste i Čenta. Da li je bilo neki priča kada je on ubijen? Da ste možda i vi tada ugroženi? Ne, nisam bila toliko intimna s njim da bi neko na mene bio. I kako vam je delovalo to? Je li se dešavalo, na primjer, da se vozite tako s nekim od tih momaka i da dođe do nekih situacija u vožnji, pošto su oni umeli u vožnji da pucaju jedni na drugi? Dešavalo mi se jednom da je za malo policija pucala u nas. Kad sam se vozila s mojim pokojnim mužem, sa onim grujom, jednim iz učiteljskog naselja, i ne znam, nekih 2-3 klinca koji su bili naoružani do zuba, i kad su vidjeli policija da nas zaustave, su počeli da repetiraju pištolje u kolima. Ja sam samo gledala kada će da mi opali nešto u noge. Njih su stali policije i jurili su nas s Novog Beograda do učiteljskog naselja. I da nije bila devojka s njima u kolima, rekli su posle da bi pucali u auto. E tad kad sam izvukla živu glavu, to mi je jedno od najneprijatnijih iskustava u životu. A da li vas je policija nekad hapsila? Jeste, bezbroj puta. Mislim, bezbroj puta. Naprimjer, da kažem, 10 puta su me hapsili, nisam nikad osuđivana, nisam ništa. ali zbog društva s kojim sam se nalazila su mi hapsili. Je li bilo nekada neke situacija da ste se opirali ili tako nešto? Ne, nisam nikad bila ni za šta kriva što bi se opirala. Dešavalo se da me uhapsimo i puste posle nekoliko sati. Je li bilo neko da dođe da vas narodski rečeno izvadi iz zatvora i tako dalje? Ne, pa nije bilo potrebe. Ja sad imam svog advokata Slavka Petrića koji mi je uvek na raspolaganju. Kad je nešto ozbiljnije, jedno se zna, zove se Slavko, dođe, završi se posao. Ali u to vreme sam bila klinka, nije mi trebao niko. A da li bilo u tim situacijama kad vas voze negde, na primer, da dođe između ostalog i do toga, na primer, da vas, ne znam, da neće da vam stanu ako hoćete da izađete iz kola ili tako nešto, na silu da vas vode negde? Da li ste uopšte za sve to vreme bili u nekoj situaciji da ste neko nasilje trpeli fizičko od bilo koga od tih momaka? Doživjela sam nasilje od jednog čoveka koji je bio veliki neprijatelj Darko Ašaninu, i to tek kad je Darko umro. Taj čovjek mi je pucao pored glave. Milo Todorović se zove, iz Nikšića. On je bio veliki Darkov neprijatelj, bio je jako ljubomoran na moju prošlost, na Darka. I bio je zaljubljen u mene i više nije znao šta da radi. Od silne muke i svega što ga je snašlo, i pucao mi je pored glave. To je nešto najgore što mi se dogodilo. A šta se desilo posle tog pucnja? Posle je plakao. I niste bili s njim? Jesam. I kako je bilo onda, je li vam posle prebacivao u toku veze? Jeste, stalno. On je kum Luke Pejovića pokojnog. A da li ste možda upoznali Bojevića? Ne. Nisam. Ili Šaranovića? Šaranovića sam znala iz viđenja. Smo odlazili u kazinu kod njih, pa sam ih znala iz viđenja. Ovo nisam se družila sa kim od njih. Ono što je još interesantno, svakako u tim svim pričama, što kažete da nije bilo toliko nasilja nad ženama. Da li u stvari više nasilja ima danas nad ženama nego tad kad je kriminal cvetao? Ja mislim da da. Sad su se ljudi zavukli u kućeva, maltretiraju žene. Tada nije bilo to. Je li bilo tada još tog viteštva kod muškaraca? Da. Da se žene ne diraju? Je, kako da ne. Tad su se žene čuvala i pazila, muškarci su se razračunavali. Bilo je drugo vreme. Da li ste možda poželeli, eto, u nekom trenutku da se ostvarite kao majka, da se to zaustavite i tako dalje? Jesam, sa mojim mužem poželila, a to, nažalost, nismo imali vremena. Je li vam žao zbog toga što se niste ostvarili kao majka? Da. U svakom slučaju, i danas imamo poznate momke, ne toliko kao nekada, ali imamo ljude koji su poznati javnosti i dan danas kao kontraverzne ličnosti. Neki zovu biznismeni, neki zovu tajkuni, neki zovu kriminalci i tako dalje. Da li ima neko u inostranstvu koji je dalje aktivan, a da mislite da je onako najjači trenutno? Samo jedan, Batango Gličević. Mislite da je on onako najmarkantniji od svih? Najmarkantniji, najkompletniji, najinteligentniji. Šta više reći za Batan? Najromantičniji. A da li ima ovde kod nas neki možda od tih koga biste izdvojili, koje je u Srbiji? Pa, od jakih momaka trenutno u Srbiji su na ceni Rutovići. Mislim da su se jako dobro izvukli iz 90-ih, da su uspeli i sada. Joca Amsterdam, Andrija Drašković, to je ta ekipa. I Deki Tigar. To je ekipa koja je preživala 90-te i koja je i danas na ceni. I na kraju, da li smatrate da ste upravo vi bili fan fatal 90-ih? Tako drugi kažu. Da im verujemo na reč. Kako hoćete. Hvala vam puno, gospođo Krajnc, što ste bili naša gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.